Poštovani građani, dame i gospodo narodni poslanici, uvaženi predstavnici vlade, predsedavajući, pred nama su danas dva veoma osetljiva pitanja. Prvo je pitanje izveštaja vlade o poplavama, drugo je pitanje obnove poplavljenih područja. Upravo zbog toga što se radi o tako osetljivoj temi, što se radi o povećanom interesovanju građana, posebno oni koji su bili ugroženi poplavama, Demokratska stranka je tražila i posebnu sednicu vlade o poplavama, ali ne na ovaj način da se vodi objedinjena rasprava, ne na način da se vode politički govori, jer ne želimo da se ova stvar politizuje. Već smo tražili posebnu sednicu vlade na kojoj će biti prisutni direktori vodoprivrednih preduzeća, predstavnici vojske Republike Srbije, predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova, svi oni koji su bili na terenu i koji su bili nadležni. Videli smo kako izgleda kada političari preuzimaju posao za koji nisu ni stručni, ni adekvatno obučeni. To je sve prizvalo dodatne otežavajuće okolnosti i onako teškoj situaciji u Srbiji, dodatne otežavajuće okolnosti posebno za opštine poput Krupnja, Obrenovca, Šapca, Paraćina, Smederevske Palanke, kao i mnogih drugih gradova i opština širom Srbije. Zbog svega toga Demokratska stranka traži da Skupština napravi anketni odbor koji bi do detalja ispitao sve šta se dešavalo i da li je bilo moguće izbeći žrtve, pa i veću materijalnu štetu. To na kraju svi zajedno, kao narodni predstavnici u ovom domu, dugujemo građanima Srbije. Iskoristio bih i ovu priliku i postavio nekoliko pitanja predstavnicima vlade, pre svega kada je u pitanju izveštaj o poplavama za koju je Demokratska stranka rekla da neće podržati. Prvo pitanje je kako se trošio novac u poslednje dve godine naplatom naknada od korisnika voda. Novac za vodoprivredu, i da građanima bude jasnije, dobija se naplatom naknada od korisnika voda. Prema zakonu o naknadama, taj novac mora da se troši namenski. Međutim, po zakonu o budžetu iz 2012. godine, kada je ova vladajuća većina stupila na vlast, i naknade ulaze u opšti budžet. I odatle se ta sredstva raspoređuju po nahođenju Ministarstva finansija, po nahođenju vlade. I mislim da je ovo jedna od suštinskih stvari koja mora da zaokupi pažnju narodnih predstavnika, jer se ovde pokazuje odgovornost vlade Republike Srbije. Da ne ispadne da je samo vlada ta koja je imala propuste za ove dve godine, postoji primjer i vodoprivrednih preduzeća koji nisu radili stvari za koje su bili nadležni. I najdrastičniji jedan takav primjer se upravo vezuje za opštinu Smederevska Palanka, gde su Srbija vode prinudno, blokirajući opštinski račun, naplatile 14 miliona dinara za sanaciju nečeg što uopšte za dve godine nikada nije ni saniran. Nijedan jedini dinar za dve godine nije uložen u 8 crpnih stanica, ni u rečna korita, što je dovelo do na kraju ogromne štete koja broji oko 900 miliona dinara u toj opštini. Ni u jednoj od tih 8 crpnih stanica koje bi trebalo da brane grad od poplava ne postoje ni motori, ni dodatna oprema, zbog čega je ta opština i tužila Srbija vode. Takođe, sledeće pitanje, a unapred bih zamolio predstavnike vlasti da se ne ljute, jer polako ulazimo i u onu fazu kada se vlada i predstavnici vlasti ljute kada opozicija postavi pitanje. Kada ćemo dobiti konačno tačan spisak svih imena i prezimena tragično nastradalih u poplavama? Kad god postavimo ovo pitanje, a tu su i kolege, narodni poslanici, koji su imali prilike da prisustvuju u tim dešavanjima, predstavnici vlasti kažu da je to napad na vladu. Građani i porodice nestalih i nastradalih na kraju zaslužuju to.
Zatim, na primjeru Šapca i Obrenovca, postojalo je mnogo propusta i ono što smo čuli i danas od predstavnika građana i Šapca, narodnog poslanika gospodina Dušana Petrovića, zatim kolege gospodina Borka Stefanovića, da li je tačno da je gradski krizni štab smenjen protivno zakonu, na potpuno nelegalan način? Lično sam se uverio u dokumentaciju i prepisku kriznog štaba u Šapcu i Srbije voda, gde je krizni štab ispunio svaki nalog Srbija voda, koje su jedine koje su nadležne bile u ovoj situaciji. Svaku stvar koju su tražile Srbija vode, krizni štab je ispunio u potpunosti ili je premašio sa 20 ili 30%. S druge strane, postojala je to veća atmosfera, a mislim da i sami ste se uverili u to, i čini mi se da je postojala na kraju zabrinutost predstavnika vlade koji su bili to veće u Šapcu, da neko čak bude i linčovan samo zato što je član kriznog štaba grada Šapca. Na svu sreću to se nije dogodilo. Ali su to ljudi koji su pretrpeli i lično veliku štetu, pre svega njihov ugled je doveden u pitanje. Da li je takođe tačno da i moj prethodnik, gospodin Mirvančević, da je falsifikovao ne samo dopis vlade, ne tvrdim, pitam da li jeste, i ne samo dopis vlade, nego i pečat vlade? Jer zamislite situaciju u kojem bi neko palo na pamet da svako falsifikuje dopise i pečate vlade i da se lažno predstavlja po Republici Srbiji, nastala bi u zemlji potpuna anarhija. I da se vratim na kraju, kao i poslanik koji dolazi iz Beograda na Obrenovac, koji je ne jedini, naravno, ali najviše pretrpeo štetu u ovim poplavama, kiša koja je padala od utorka 13. maja do subote, petak na subotu 17. maja u kontinuitetu. Republički hidrometeorološki zavod je sigurno na vreme obavestio Srbija vode, a tome sigurno postoje i dokument. Međutim, izostala je pravovremena reakcija svih nadležnih organa. Niko ovo nije želeo da se dogodi, da se opšte, da se razumemo. Ali usledilo nešto što moramo da predupredimo da se nikada više ne ponovi. Treba biti pošten, pa to na kraju i reći, a mislim da to u izveštaju vlade koji smo dobili i ne piše. Podsjetit ću samo i na još jednu stvar koja je zaokupila pažnju Beograđana, posebno naravno građana Obrenovca, pa na kraju i građana Srbije, kada je predsednik Srbije, gospodin Tomislav Nikolić, u četvrtak u 16 časova bio u selu Poljan. I to jeste jedno od tri sela gde su poplave česte i dešavaju se skoro svake godine u toj opštini. Međutim, ni tada nije ukazano da Obrenovcu sledi kataklizma. A podsetiću ću na izjavu predsednika Republike svega nekoliko dana nakon toga, kada su manje više optuženi građani da se na vreme nisu evakuisali. A kako da se evakuišu na vreme ako je poziv za evakuaciju izostao? Tek u četvrtak uveče u 9 časova na lokalnoj televiziji išao je kajron da se svega nekoliko mesta u Obrenovcu evakuišu. Iz tog razloga je Demokratska stranka i u Skupštini grada Beograda zahtevala izvinjenje od strane predsednika Republike, ne samo građanima Obrenovca i Beograda, već građanima Srbije, jer su na kraju to zaslužili s obzirom na sve ono što ih je snašlo. Bilo je, da se razumemo, i olakšavajućih faktora i okolnosti, o tome su danas govorili mnogi. Dunav je na svu sreću bio nizak da primi Savu, Sava nije bila na maksimumu, pa je deo Kolubare mogao da se odlije u Savu. Sava se izlila u, tamo negde u Hrvatskoj. Kolubarski kopovi su potopljeni i primili su milione kubika vode. Šta da nije bilo tih, nazovimo, srećnih okolnosti u toj velikoj nesreći? Odbrane, kao što predstavnici vlade sasvim sigurno znaju, odbrane danas nema. Nasipi se ne popravljaju, Tamnava se ne uređuje, kao jedna od reka koja je najviše pogodila i najveću štetu nanela Obrenovcu.
a jesen kao godišnje doba, a čuli smo da gospodin Blagojević ne voli jesen u Beogradu, nosi jednu potpuno novu neizvestnost. Oporavak i obnova ne smeju, naravno, biti individualni i ne smemo dozvoliti da se obnove samo oni koji imaju. Vlada mora da za to obezbedi velika dodatna sredstva, da se ova stvar reši do kraja septembra. Država zato ima ogroman posao. Ogroman posao je u mnogim mestima po Srbiji i nadamo se da će ti rokovi biti ispoštovani do kraja. Mi želimo da tako bude, naravno, i od nas uvek možete očekivati, što se toga tiče, pomoć u meri u kojoj je to moguće sa naše strane. Takođe, ministarki Mihajlović, bih želeo da postavim pitanja koja interesuju građane Srbije. Šta je sa građevinskim dozvolama? Šta se dešava sa legalizacijom nelegalnih objekata? Da li će neko moći da dobije dozvolu da prethodno ne legalizuje svoj objekt? To je jedan vremenski rok koji je prilično dug i koji na kraju otežava celu ovu stvar. Pretpostavljam da se građani u mnogim opštinama u Srbiji i gradovima Srbije suočavaju sa istim problemom. Nemamo poverenja iz nekoliko razloga, a o tome su govorili i moji prethodnici, u šefa obnove ili direktora Kancelarije za obnovu Vlade Republike Srbije. Ne možemo imati, s obzirom da je neko ko ne dolazi niti iz vladajuće stranke, niti iz vlade, niti kao predstavnik građana, niti iz ovog doma, neko ko nije dobio podršku ni na jednim jedinim izborima. I verujte mi na reč da bi, iako sam predstavnik opozicije, kao građanin u Srbije, lakše bi mi bilo da je, na primjer, ministarka Mihajlović ta koja je direktorka Kancelarije za obnovu, ali ukoliko vlada ne pokazuje poverenje prema njoj ili gospodinu Velimiru Iliću, već prema privredniku Marku Blagojeviću, postavljamo pitanje zašto bi onda građani imali poverenja u ceo ovaj posao. Demokratska stranka na kraju neće glasati ni za ovaj izveštaj ni za zakon. Izveštaj, kao što smo pomenuli, ima mnogo propusta, nije sveobuhvatan i naravno da se u njemu govori samo od dana vanrednog stanja, a ne onih nekoliko dana ranije koje takođe podležu odgovornosti svih onih koji su bili nadležni za ovaj slučaj. Toliko, zahvaljujem.